funkciju i eto, postoje neki ljudi koji bi želi da se bave politikom, možda bi vam stvarno i uputili takav poziv, šta biste vi uradili možda, eto, kad smo se dotakli te teme po Pa tom evo pitanju, ako... a mislim, pored toga, hoću da kažem, zato što ste sad s jedne strane i teološki pismeni, a to je, kažemo, jako bitno da bi se čovjek bavio uspešno nekim poslom, jer upravo to, kada znate duhovnu stranu svih stvari, onda možete mnogo drugačije da gledate na svet. Pa pre svega, ne znam šta je politika. I pre svega, mislim da se nikad ne bih bavio politikom. Nisam, malo pre smo pričali o glumi i o svemu, pa nisam završio te škole, ali nisam završio političke nauke da bi znao šta je politika. Ljudi u politici mi se lično dopadaju ili ne. Isto mi se i lično dopada njihov rad ili ne. Nikad se nisam... bio je jedan mali pokušaj, ako se to može nazvati politikom, u mom životu kada su me pozvali da budem predsednik nekog pokreta veterana, misleći da ćemo mi u tom pokretu pomagati porodicama nastradalih ratnika, invalidima, kad sam shvatio posle par dana da se radi o prevari, izašao sam iz te priče. Znači, politika je za mene nešto strano. Da li bi jednog dana pristao na neku funkciju? Mislim da ima mnogo inteligentnijih, pametnijih, boljih od mene. Da li bi išao prvi da branim svoj narod ponovo ako do toga dođe? Da bi. To je jedino pitanje na koje mogu da...